Sala Šabačke gimnazije nije samo školska sala, već i mesto gde trenira i svoje mečeve igra nekoliko klubova iz našeg grada. Pre nekoliko godina holovan je parket, što je predstavljalo i poslednje radove na pomenutom objektu, dok slačionici i mokri čvor nisu u protekle 2 decenije ozbiljnije obnavljani. Raspust između polugodišta i zimska pauza u sportu iskorišćeni su upravo za ovu namenu. Radili smo prvo, menjali smo vodovodne cevi, pošto je to sve staro jako, zatim stavljali smo pločice nove, zidne i podne i sanitarije. To je za početak. Imamo još jedan deo u samom ulazu u taj deo slačionica i to da se on još sredi, da se okreči i tako da će to biti onda jedna celina. Deo sredstava, oko 300.000 dinara, obezbeđeno je sredstvima škole i roditelja đaka Šabačke gimnazije. Mi smo nešto od sopstvenih sredstava uspeli da skupimo i da uložimo i zahvalila bi se ovim putem roditeljima koji su svojim donacijama pomogli da se ova rekonstrukcija završi, jer ipak je to za nas bilo previše. Pomoć u realizaciji pružio i grad. Grad Šabac je učestvovao u dodeljivanju pločica za sve 4 slačionice i 3 toaleta, 2 učenička i 1 nastavnički. Moram napomenuti da su nam i moje bivše kolege iz Zorka keramike izašle dosta u susret, pa smo to dobili malo povoljnije. Radovi su otpočeli u januaru, a sve planirano trebalo bi da bude završeno tokom tekućeg meseca. Ideja rukovodstva ove obrazovne ustanove da se naredne godine nastavi sa obnavljanjem sale i okolnih prostorija, a prvo je u planu postavljanje novog parketa.